sledeća opcija, zadatak sa testom znanja. Razlika je što test znanja mora da sadrži ona pitanja, tačan odgovor i nekoliko opcija, da imam jedan tačan i nekoliko pogrešnih. Ovaj zadatak može da koriste i, recimo, nastavnici srpskog jezika, da jednostavno ne možete nekada napraviti upitnik, već morate da učenik nešto napiše, da napiše neki tekst, da se išta god. Veoma slično pravi materijala, pravi si zadatak. Naslov, naslov, zadatak. Recimo, domaći.